Mora se priznati da pirotska publika sa nestrpljenjem iščekuje novu premijeru. Nekako smo se u poslednjih godina zaista zaželjeli tog intenzivnog pozorišnog života. U pozorištu je uvek živo jer se radi, naročito u vreme priprema predstave. Imam veliko zadovoljstvo da razgovaram sa Milošem Jagodićem, rediteljem, čovekom koji je dobar prijatelj pirotskog pozorišta i stalni saradnik, ako mogu tako da kažem. Zatekli smo vas, da kažem, u nekim poslednjim pripremama, u tom stvaralačkom zanosu koji traje, eto, koliko već? Pa eto, radna je atmosfera, stvarno sad se već premijera približila sasvim blizu. Mi smo davno počeli, ali eto, bilo je nekih pehova, nekih problemčića, tako da, ali evo stižemo do premijere koja treba da bude 4. aprila i poslednje su pripreme, evo momci ovde sad svetlo nameštaju, šteluju, kače reflektore i tako dalje, danas se time bavimo, a kad se dođe do svetla to je onda znači da je sve drugo uglavnom postavljeno i uglavnom skoro gotovo. Tako da, eto kažem, 4. aprila će biti premijera i radimo jednu predstavu koja se zove Bajka o pozorištu, ali uopšte nije bajkovita priča. Ona je pomalo ironično se zove Bajka o pozorištu, jer nekom će možda stvarno delovati kao nekakav san, kao nešto što je neostvarivo, a Boga mi će i delovati kao nešto što je naša svakodnevica i realnost. I prosto, naravno, komad je u osnovi komedija. I u osnovi to će biti smešno, ali bit će i gorkog smeha. Posebno na kraju, jer je ovo i satirična priča. Dakle, nije smeh samom sebi svrha, nego, eto, pokušat ćemo da u nekom sloju ispod tog prvog sloja koji je smeh, kažemo nešto o onome što se danas dešava i onome što se verovatno dešava u principu uvek. Malo je pitanje vlasti, malo je pitanje pozorišta, malo je pitanje ljudi koji su u pozorištu, dakle nas samih, da tako kažem, našeg nekog esnafa, a Boga mi i ovog esnafa koji nam svima radi o glavi uvek, a to je taj politički sloj od koga zapravo svi zavisimo. Moram da vas pitam, to je obično ono što i negde gledaoci intrigira, reditelje viđamo kroz ovakve priče u tom procesu pripreme predstave, onda utiske čujemo, mada mnogi reditelji se i ne oglašavaju po premijeri, prosto je potrebno vreme da se to negde sve, jel tako, slegne u glavi, da ste vi zadovoljni i da li je reditelj suštinski zadovoljan do same premijere? Svaka predstava je živa i posle toga, ona se menja, ali tako? Ona dobija neki, i ulazi u neku novu dimenziju, ali tako, kako se igra? Ba, nekako, mislim, zvučat će kao neka fraza, ali stvarno je kao dete kad pustiš u svet. Ti do neke godine imaš nekako, kako da kažem, jako mnogo uticaja na njega i pod tvojom je kontrolom, a onda ga, kad ga valjda nekako opremiš i duhovno i po nekim standardima, jel, pustiš ga u svet pa da vidimo kako će se snalaziti. Tako je nekako stvarno i sa predstavom. Do premijere zaista si ti neophodan, tako reći, u svakom segmentu. Pitaš se u svakom segmentu. Ljudi te pitaju, glumci, ali ne samo glumci, nego i ostali saradnici, scenografi, kostimografi, muzičari, kompozitori, tehničari, svi, jel, sve zavisi od tebe. A onda jednog trenutka kad to izađe pred publiku, to počinje neki svoj život koji više nema veze sa tobom zapravo. Ti si ga, eto tako, pa ajde vidimo kako će se snaći u svetu. Nekako čovek tog trenutka kad izađe premijera zna i sam šta su mane, šta su vrline. Naravno oslušne, jer to što smo mi mislili da smo hteli da kažemo ili da smo rekli, često puta možda čovek koji gleda to i ne razume, koji ne zna o čemu smo mi iza u procesu rada pričali. Tako da taj trenutak susreta sa publikom je zapravo i, čini mi se, susret sa realnošću, da vidiš da li to što si ti mislio su razumeli i ljudi koji nisu znali šta si mislio. Da li to deluje što si napravili ili ne deluje. Posle predstava ima nekakav svoj život. Ona živi posle u interakciji glumaca i publike. Više nema veze sa rediteljem. Ja volim s vremena na vreme da dođem da pogledam svoju predstavu.
nekad se desi da kažeš u majku mu ko je ovo režirao. Bože, šta se desilo? Ali nekad to kažeš i u pozitivnom smislu, ne u smislu da se nešto loše desilo. Nego nekad kažeš prosto jer je počelo neki svoj život i neku dimenziju dobije koju ti ni ne sanjaš. Jer živa je materija i glumci su, mislim, živi ljudi, osjećaju, osluškuju publiku, pa i svaka predstava pojedinačno u različitoj sali, u različitom gradu, čak i u istom gradu, samo sa različitom publikom, biva drugačije, jer posle ta zapravo predstava je ipak u interakciji publike i glumaca. A kažem, do premijere, eto, trudimo se da to koliko god možemo... Uobličite, onako kako želite. Tako je, onako kako želim, ali verujte mi, zaista, to će vam svaki reditelj potvrditi, svaka predstava, ovo što vi vidite na kraju, je ipak pomalo i kompromis u odnosu na ono što vi želite. Jer jedno je ono što vi zamišljate u svoja četiri zida kad radite na tekstu, kad ga čitate, kad ga spremite, a drugo je kad dođete među žive ljude. Jer to što ste vi smislili, sve moraju živi ljudi da sprovedu. Dakle, otpor materijala je mnogo veći, da tako nazovem, nego kad, na primjer, pisac piše. Nema otpora. To što si zamislio, to je to. A ovde ti moraš sa živim ljudima, ali ne mislim samo na glumce, mislim i na sve druge vrste umetnosti, jer ti imaš scenografa, kostimografa, majstora svetla. Da, mnogi ljudi koji se ne vide, ali vidimo njihov rad. Mnogi ljudi koji se ne vide, i tehničari konačno, kako će to izvesti, kako će to sprovesti. Dakle, dosta kompromisa napraviš, koji nekako uvek se trudiš da budu u okviru tvoje ideje. Znači, ipak postoje neke granice ispod kojih ne ideš ili nekako prihvataš i druge ideje, jer lepota, mislim, stvaranja u pozorištu je ta interakcija različitih vrsta umetnosti. Jer ovo zaista i režija konačno, ta umetnost ili taj zanat, a ga tako nazovemo, je neka kombinacija i kompilacija različitih umetnosti. Organizuješ različite umetnike, slikare, scenografe, kostimografe, muzičare, glumce, naravno, a i tehničke ljude. I tako da, eto, uvek ta predstava bude neka vrsta malog kompromisa, ali trudimo se da ostanemo u granicama onoga što smo rekli i u granicama dobrog ukusa ili ukusa koji mi želimo da sprovedemo. Eto, nadam se da će tako biti i sa ovom predstavom. Čini se da volite da radite sa Pirotskim pozorištem, koje zaista poslednjih godina ima repertoar koji ume da ih zaintrigira, da zagolica, da ošamari javnost, da ih na neki način osvesti, da razmišljaju o sadašnjosti u kojoj žive, koja nekad, koliko god se vreme menja, se ne razlikuje možda u tim društvenim prilikama od vremena od pre 100 godina, na primjer, je li tako? To je nešto što je baš specifičnost repertoara Pirotskog pozorišta, jer navešću samo vaše kolege sa kojima, i sami znate, sa kojima često sarađuju i zaista izvanredne predstave koje su dobro prihvaćene svuda u Srbiji. Mislim da je to pre svega unazad desetak godina. Ja sam ovde, evo sad smo nešto sabirali ovih dana, pre 20 godina sam došao prvi put, još stvarno kao klinac, ali čini mi se da je baš poslednju deceniju naročito vezano za ovaj period umetničkog direktorovanja, da tako kažem, Aleksandra Radulovića, je nekako okrenut čitav repertoar Pirotskog pozorišta, podignut na jedan drugi nivo bavljenja, zaista ovo o čemu vi govorite, aktuelnim stvarima. Kroz različite žanrove, znači kroz dramski, kroz tragični, kroz komični repertoar, ali uvek pokušaj da pre svega bude umetnički visoko estetizovano, a onda tematski zaista nešto što se tiče nas danas, gorućih nekako tema. Opet kažem, kroz različite žanrove, što je vrlo važno, prosto je važno jer publika voli da vidi različite žanrove. I stvarno mislim da u tom smislu je Pirotsko pozorište poslednju deceniju, da tako kažem, naročito odskočilo i na mapi pozorišta Srbije, što su je potvrđeno i po različitim festivalima, zaista je primećen rad. I tako da, eto, stvarno volim i drago mi je, evo, sabrali smo, kažem, dve decenije su od kad sam prvi put došao da radim ovde. I da zaokružim ovaj razgovor, a vidit ćemo se odmah po premijeri, to je, eto, već za nekoliko dana, jednom porukom, eto, u oči Svetskog dana pozorišta, naš ansambal igra Barbela,
dobar tekst, dobra režija, dobar ansambl, ali kakva bi bila vaša poruka i šta vi, o čemu vi razmišljate na Svetski dan pozorišta? Da li o mukama, problemima, zanata, struke ili su ideje nešto drugačije? Razmišljam već dugi niz godina o tome, jer kad sam počinio da se bavim pozorištem, verovao sam da pozorište menja svet i da može da promeni svet, a onda sad kako sam prilično amatorio i već jako dugo u pozorištu, o tome razmišljam da li je to stvarno tako i da li taj ideal sa kojim sam nekada kao mlad počeo da se bavim pozorištem, da li je samo ideal, jer kao svi ideali obično su neostvarivi, ili je zaista nešto što je moguće realizovati u stvarnosti i, nažalost, ono o čemu sad razmišljam je da u stvari pozorište nikom ne treba. Nažalost, to zvuči strašno sad na Svetski dan pozorišta reći, treba nama koji smo u pozorištu, nama je naš život, a čini mi se da ljudi koji dolaze u pozorište uopšte ne razmišljaju o tome, o suštinskim problemima koji postoje u pozorištu. U tom smislu govorim, ne tako strašno pesimistički, ali došao sam do jedne misli posle ovolikih godina da pozorište stvarno ne može da promeni svet, ali može, globalno, ali može da utiče na pojedinca. A ako promenimo nekakav svoj mali svet, svoj intimni, pojedinačni svet, pa nas mnogo menja svoje intimne svetove, a pozorište na to utiče, ima onda možda nade. Eto, tako ja to mislim, ali ovako globalno mislim da je precenjeno. Kako ja kažem, precenjen uticaj pozorišta. Hvala vam, Miloše, na ovom razgovoru. Izvinite što smo vam i prekinuli rad, ali evo, ostavljamo vas da finalizujete. Ne otkrivamo ni samu scenu u potpunosti, neka to ostane za samu premijeru. Tako je, za premijeru. Hvala još jednom. Hvala vama, hvala. Eto, čuli ste da pravi način smo zaokružili i ovaj Svetski dan pozorišta i vidimo se vrlo brzo upravo sa ovog mesta po premijeri, tačnije pred samu premijeru. Publika željno iščekuje novu predstavu Pirotskog teatra.